Karambol, tokom emisije pitanje novinara nastaju haos između Miljane i Marije Kuliće, Kulićeva istračar iz kuće, za njom je pošla njena majka. Sve to se desilo tokom izlaganja Nadice Zeljković. Pričaš da koristim substance i ja sam samo tri puta probala ovog leta, šta ti pričaš, da li hoćeš da mi oduzmu dete? Tri puta sam probala, jao Bože, urlala je Miljana na Mariju, ona se vratila u kuću i obratila za drugarima. Ljudi, šta da radim, pričaju mi da je jedna ruka 500 evra, šta da radim, govorila je Marija. Nemanja, priznala sam da sam uradila to tri puta ovog leta, ona ustani to kaže. Centar za socijalni rad može da mi oduzme dete. Tri puta ovo licno probala, šta treba da uradim. Rekla sam i da se kajmi da neću više u kazino. Ona priča da koristim substance. Dovodiš me u situaciju da se ponašam kao Žizela. Tri puta sam probala ovog leta, pravdala sam Miljana koju je branio Lepi Mić.